S obzirom da se naš prvi gost bavi tim neverbalnim komunikacijama i neverbalnim signalima, mislim da su ga malo uplašile reči da li će se zbuniti u nekim situacijama. Ne znam, Sanja, da li si ti stekla takav utisak? Ne znam, samo primećujem da nas ovako gleda. Čudno, nije mu jasno o čemu se radi. Ali ono što je bitno, to je da je naš naredni gost glumac, da je on jedan od osnivača, ali i predsjednik udruženja pantomimičara, ne samo na nivou Srbije, nego na svetskom nivou, i da ćemo danas, između ostalog, razgovarati o jednom jako interesantnom sportu, koji možda nije toliko prisutan kod nas, ali verujem da će biti. U pitanju je karling. I u narednim minutima gospodin Marko Stojanović. Dobar dan. Ne, gledam ovdje, imate monitor, ovo izlazi, pa gledam, ne vide se ove boje kakve jesu u prirodi. Jel da? Tamo jeste. Hoćete reći da smo lepše uživo? Naravno ste lepše uživo, nego vaša haljina je tamo više nekako lilo, što kažu. Jeste. A ova ne vrišti dovoljno. Ne znam kako je, nek se jave ljudi, ne kažu kako je kod njih, kod kuće. Da, neka se jave. Neka se jave. Imate 00223. Eto, ne kažu, kod nas je boja super. Dakle, Marko, niste nas čudno gledali. Zbog ne. Najave. Zbog boje. Ali vidite, a zato treba se vratiti na crno-bele televizore. Istina. Normalno. Marko, znate vi koliko bi to nama uštedilo na vremenu? To vam kažem. Da li imam crveni karmin? Yes. Ili... A i ljudi kod kuće vežbaju svoju maštu, onda zamišljaju kakva je lepotica sa crvenim karminom. Yes. Ili je možda roze. Pa da. Ima smisla. Kako ste? Dobro, odlično, vidite. Odlično, nije loše. Da. Prošli ovi praznici, obukao sam se lepo u crno da sakrijem ovu prazničnu kilažu i tako. Čekajte, Marko, vama je u sred praznika i rođendan, koliko sam ja mogla da se informiš. Jeste, i ja sam po tome mogao, a da nisam bio ni svestan, da procenim kakva je ekonomska situacija u zemlji. I šta pošto kažu? Mi je 2. januara rođendan, da ću dobiti dva poklona, jedan za novu godinu, a drugi za rođendan, da ću dobiti samo jedan ukupni poklon. Ja mogu da se kladim da ste jedan dobili. Jedan. Pa dobro, razumljivo. Šta da vam kažem? Je li makar vredan? Jeste, da, ne mogu da kažem. Dobro, sada kada govorimo o toj neverbalnoj komunikaciji, evo Maja i ja smo malo samo začele tu temu. Koliko ste vi skloni tome da procenjujete kada odete možda na neki poslovni sastanak, i sada neki trik da otkrijete sa nama? Čitala sam ukoliko je ovako neka varijanta da se pobradi ili tako, nešto vas laže 100%, pa da, nešto vas mulja. Jeste, pa ljudi, ljudsko telo ne voli da laže, glava je uvek problem, znate. Istina. Glava, i onda ljudsko telo pokušava da se sakrije od laži, da se skloni, da pobegne od te glave nesrećne. Pa ili kad se izgovara neka laž ili se skriva neka činjenica, dakle ne mora bude laž, može samo tako se sakrije. Obično se sakrivaju usta ili vrat, oči, sklanja se pogled. Kažu, čačka se nos. Jeste. E sad, naravno, kod dama ima, muškarci umeju da nameštaju sebi kao obroje, to je nešto ovako. A opet žene umeju kao da nešto češkaju donji kapak. Kod žena uvek se nešto naopak. Mislim, kod muškaraca naopak. To je kod muškaraca, da. Mi smo naopak, jeste. I tako, ali ne... Kako da mi sprečimo, kako mi sada da sprečimo, ukoliko ja idem, recimo, u sastanak sa svojim poslodavcem, i ja ne želim da ona... Tražite mu povišicu odmah. Jasno, to kao dan. Ali, izuzet toga, kako ja da sakrijem... Nema ništa važnije od toga. Biće ova, biće. Biće. Da, ima smisla. Ali kako ja da sakrijem svoje misli, to je svoju neverbalnu komunikaciju, da apsolutno svedem na minimum, ukoliko je neko toliko... Vešt. Vešt, da čita između redova. Ljudi su vešti. Da, sputajte svoju gestikulaciju, ali ne previše, zato što će ruke naći načina da nešto kažu. Ruke su tu, one vole da pričaju, tako da vi slobodno pričate. Najbolje laži su kada, verbalne, kada ne slažete sve. Dakle, kada kažete bio sam na pijaci, sam bio u petak u 12, a vi ste zapravo bili u četvrtak u 12. Dakle, vi ništa niste tu mnogo slagali sem tog jednog dana, tako da sve ovo ostalo je laž. Da. Ja vas sad učim da lažete. O, ne, izvinjam se. Ne, hvala na ovom, hvala. Pip, zaboravite sve. Ali koliko znači, na primjer, hajde, začeli smo temu o lažima. Međutim, mnogo toga možemo da zaključimo iz ovog stava. Tako je, to je odbrambeni stav, zatvoren za komunikaciju. Da li postoji samo to i jedino to tumačenje? Da li prekrštene ruke mogu zapravo da znače još nešto? Da. I bol u leđima.
Pa da, da vam je hladno u principu, zato što ljudi prekrštuju ruke na grudima jer tu je srce. I srce je glavna pumpa za centralno grejanje i onda vi kad zagrejete krv koja dođe do srca, onda ona, srce pumpa tu zagrejanu krv u, u sve udove i u sve organe. Ali u principu, ako se čovjek ne osjeća, ako čovjek ima potrebu da se zaštiti, on, on štiti srce, tu je život. Tako je. I zbog toga se prekrštuju ruke. To tako je ta da glavna može... čakra, je li tako? Pa ne, ne ulazim ja u čakre, ne znam ništa o tome, tako da ne mogu da, da vam spominjem čakre, ali tu je srce. Ovaj, i to čovjek brani srce, tu mu je život. E sad, brani ga zato što se osjeća nelagodno, zato što hoće da se zaštiti od nekoga ili nečega. Tim potezom čovjek se iskuplja, dakle on postaje manji, telo postaje za nijansu manje, samim tim je manja meta za neku zver ili za, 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 za nekoga. Sve to potiče iz tog vremena. Dakle, mi mislimo da je naša civilizacija uznapredovala ne znam koliko. Nije. Nije. Dakle, ništa se mi danas ne razlikujemo od onih od pre 50.000 godina. Možda smo manje dlakavi, jer je malo toplije. Ovaj, i to je otprilike to. Mi dalje živimo u čoporima. To je to. Pa, istina, jeste. Živa istina. Živa istina. Znamo da volili ste bar tada, kada smo se posljednji put i videli, izvesne recitacije, pa na ove pop neke pesme, pa to vam je jako bilo interesantno. Jo, jeste, da, igrao sam se sa tim. Jako vam je bilo zanimljivo. Jel to činite i dalje? Ne. Ne, više pa, mislim, nije zanimljivo. Pa jeste, povremeno, kad mi najde neki tekst, a ima stvarno ovi tekstopisci, a i ovi što prihvataju te tekstove, to bude neki put... Koja pesma vas je najviše šokirala, onako da... Joj, ne znam, sve ove što promovišu razne te narkomanije i alkohole i cigarete i to, to mi je potpuno šokantno da se tako nešto radi. Kocku, jer to, toga ima sad u tekstovima. A šta mislite o glumcima koji snimaju reklame i na taj način promovišu kladionice, alkohol i to? Vidite, ja sam vrlo malo reklama snimio u životu, dve ili tri, i to uglavnom 90. godina, tad sam bio popularan, sad više nisam. Ovaj, ali sam birao šta ću da, da promovišem. Tada sam recimo snimio reklamu za, neću da reklamiram, za jedan čuveni keks koji smo svi jeli kao mali i dan danas ga jedemo. I onda sam iskreno snimio, mislim da glumac, glumac, pevač, dakle bilo koja javna ličnost, time zalaže svoj integritet i autoritet kod publike, kod svojih, kod onih koji ga prate i koji cene njegovo mišljenje. I sigurno će barem jedan da se povede za tim mišljenjem. I mislim da je tu velika odgovornost. Tako da reklame nisu samo pare. Lepo se zaradi od reklama. Naravno. Do duše danas onako. Ovaj, lepo se zaradi. Uzmu se, pa, uzmi se lepa parica, jeste. Marko. Nije... I to odjednom za dva, tri dana snimanje. Ali to je super. Hoćete reći, mora čovjek da bude u skladu sa, pa, sa tim, kako da vam kažem, red je, ja nikad neću reklamirati proizvod u koji ne verujem. Jer ne znači da je on dobar, ali znači da ja verujem u njega. I ako ga reklamiram, na neki način ga ja preporučujem tako drugima. Tako, tako da jesam za to da glumci snimaju reklame, to nije ništa loše. Svuda u svetu se to radi i treba, i to su lepe pare i treba mi od nečega da živimo. Ovaj, ali treba da biramo. Voljela bih da se vratimo na ovo što vas je Sanja malo pre pitala oko pop pesama i generalno muzike danas. Da. Prošle 2022. godine mnogo se komentarisao izbor za pesmu Eurovizije, tačnije naša pobednica Konstrakta, i mi smo videli da je ona na sceni imala ne samo nastup, nego predstavu. Vistup, a nastup. Da je bilo uključeno mnogo različitih simbola. Šta vi kažete na to? Da li ste uopšte to ispratili, s obzirom da evo ponovo će sada biti aktuelan izbor za pesmu Eurovizije? Da li će se i drugi povesti njenim primerom, ili prosto u tome treba biti i autentičan? Da vam kažem, jesam, ispratio sam, grdno sam se obradovao što je ona pobedila i što je pobedila nešto što je, što nije uobičajeno kod nas, što je pokazalo nešto o čemu ja govorim u skoro čitavoj svojoj karijeri, a to je da kad se kaže da je nešto komercijalno, to ne mora da bude loše. A kad se kaže da je nešto umetničko, i to može da se proda. Ali pazite, na samom startu su je osudili. Nisu je u potpunosti razumeli. Dakle, bilo im je potrebno vreme. Da li za te neke višeslojne stvari, za nešto što nije očigledno na prvi pogled, je ipak potrebno vreme?
Da vam kažem, normalno treba vreme, to je u redu. Neki film pogledate 3, 4, 5 puta, pa ga pogledate za 20 godina opet, pa tek onda kažete, jao, vidi šta sam. Evo, pre neko večer sam gledao Varljivo leto 68. ne znam, na nekom kanalu. I rekao, Bože, koliko detalja iz tog vremena, ali tek kad sam napravio distancu na to neko vreme, koje je bilo vrlo blisko 80-im, kad sam ja bio klinac i to, pa sam tek sad video neke detalje. Pa tako i ovo. Šta je problem? Što mora sve da se, što se kaže, prvo, što mora sve da se konzumira? Ja neću da budem konzument. Neću. Jer ti to neću da me pretvaraju u konzumenta, ja hoću da uživam. A da li je to moguće? I kad jedem, izvinjavam se, ma moguće. To je pitanje našeg izbora. Pitanje toga da kažem, neću da gledam reklame na televiziji. Ćao. Ne zanimam. Ili, ako gledam reklame na televiziji, neću. Prvo, sramota je da mi stave dva ista proizvoda iz dve različite firme reklamu do reklame. Nije korektno. Ja bi prvi tužio to. Odmah, kome sam platio pare. Druga stvar je, hoću da biram. U današnje vreme, ono što je potpuno fenomenalno, današnji klinci su fantastični. Oni ne uzimaju ništa zdravo za gotovo. Oni odmah pitaju, a što? Ovo ti je dobar keks. A što? I klinci su super. I mi, naše škole uporno pokušavaju to što da im ubiju, jer smo mi prošli kroz školu gde ono što nastavnik kaže ili što profesor kaže, to je to i to se ne proverava. Ama, deco, proveravajte sve. Nemojte biti zli, ali proveravajte sve. To je potpuno fantastično. I mi treba proveravamo. Jesmo videli reklamu? Super. Idem da kupim, probam, ne sviđa mi se, zdravo. Ma dobro, da. Evo, ali sada kad se vratimo ovo što je Maja pomenula i Konstraktu i sve, i vi ste bili na... Super je Konstraktom. Super je. Ja ne znam ništa o muzici, ja se razumijem, nemam nikakvo muzičko obrazovanje. Dakle, o tom muzičkom delu ne mogu da govorim, ali o scenskom... Fakat je, to je baš bilo onako fantastično. I scenski, i pesma, i jedna satira, i filozofija. I super mi je da je to imalo takav odjek. Nije to slučajno, to je očigledno mišljeno i smišljeno. Dakle, nije to, jao, eto, kao sad, ona je super bila kod kuće i tako su imali ideju, bla, bla. Ne, to je mišljeno i smišljeno. Naravno. I to je mišljeno i smišljeno i na nekim konceptima koji postoje u svetu. Ona je u suštini devojka i radi godinama unazad muziku. Radi, tako je. Sretili smo se mi u Domu omladine isto kad sam ja tamo bio direktor. Dedok, sada da pomenem Domu omladine i vašu funkciju koja je trajao mandat... Ma, bio dve godine. Dve godine? Ma, dve godine. Ja sam bio VD. VD ste bili. VD. Je li ipak bolji umetnički svet nego svet rukovodstva? Jo, ja nešto volim da rukovodim, da vam kažem pravo, jer imam nekih ideja, imam želju da nešto promenim. Imam želju da promenim, da se nešto desi. Kao što sam imao želju u Domu omladine da otvorim, da potpuno otvorim omladine, jer se tako i zove, da dam klincima, da oni mogu tu da se iskažu i tako dalje. Tako da imam, kao i u kulturi sad, imam želju da, imam želju neke stvari promenim. To je sistem koji je pravljen između 55. i 75. godine, koji je do sada samo malo šminkan. Dakle, to je anahron sistem, zastareo. Tu moraju neke stvari da se menjaju. Ne samo finansiranje i način finansiranja, nego i odnosi među ljudima, zapošljavanje, zapošljavanja. Toliko toga ima, a mi smo nekako zabagovali u prošlom veku, što kažu klijenti danas, zabagovali. Mi smo zabagovali u prošlom veku i u kulturi i u sportu, a imam utisak i u obrazovanju. Sad se u obrazovanju nešto događa i menja lagano, ali bi trebalo to, mislim, sve mnogo brže da iznesemo ovu decu. Da, ali kada govorimo o deci, kada govorimo o Domu omladine, kao stubu jednog... Što kažu, platforma danas. Apsolutno. Tako je. I unazad decenijama i dalje se organizuju fantastični koncerti. Tamo nam je veliko zadovoljstvo i budu sjajni. Međutim, kako je danas, kako biste vi živeli taj period rock'n'rolla, taj period Beograda u punom sjaju, kada je Beograd bio metafora? Ja sam rastu u Domu omladine pomalo, ali sam više rastu u Skrcu. U Skrcu, to smo pričali jednom prilikom. Kako je danas omladina? Omladina nam je super. Zbog čega nam je super? Omladina nam je super. Mi smo ti koji ne omogućavamo sve ono što bismo mogli. Mi smo ti koji im pravimo probleme. Mi smo i ti koji ih ne vaspitavamo, ove neke nevaspitane, a ima ih. Mi smo ti koji ih prepuštamo drugim čoporima. Jer svako želi da bude član čopora, da bude u čoporu, tu se osjeća zaštićenim. Ako nema čopor kod kuće i ako nema čopor u školi ili u klubu svom sportskom, on će otići u čopor navijača, narkomanije, prostitucije, ne znam čega. To sve čopori da vas neko štiti.
Dakle, mi smo ti koji nismo valjani, koji smo se učaurili, zatvorili i koji nalazimo opravdanje za sve u životu u parama, odnosno nedostatku para ili nedostatku posla, umjesto kažemo, aj dete, dođi sedi da ti ispričam neku priču, da ti ispričam bajku. Hajde da vidimo šta imaš u čitanci, hajde da vidimo šta ti je u lektiri, hajde malo da te naučim da čitaš, a ne da ti uvalim mobilni telefon s kojim ćeš da se igraš i da postaneš zbog toga manje inteligentan, prirodno manje inteligentan. Dobro, nije čudno zaista kad se kaže da sve potiče iz porodice. Tako je. Porodica je ta osnovna ćelija društva koja treba jeste. Da se vaspitava i oblikuje. Vi ste učili marksizam, dobro, da znamo. Ima i škole i svega osloga. Ja sam. Malo pre, Marko, kada ste spomenuli da volite da rukovodite, da. To se pokazuje u nekim drugim oblastima vašeg života. Jeste. Da ste osnivač, ali i predsjednik Svetskog udruženja pantomimičara i da će ova 2023. godina za vas, pantomimičar, biti jako dobra. I veoma važna. Sudeći po onome što vas čeka. Da, veoma važna. Mi smo kao organizacija proglasili ovu godinu za godinu najvećih pantomimičara. Hteli smo prvo za godinu Marcela Marsoa, jer je 100 godina od rođenja Marcela Marsoa, 22. marta, tada je Svetski dan pantomime. Međutim, onda nas je jedan od naših članova iz Argentine podsjetio da je i 125 godina od rođenja Etienne Decroux-a, koji je bio Marsoov učitelj i koji je suštinski mnogo više doprineo razvoju i pantomime, teatra pokreta, što kažu, i savremenog baleta, jer puno ljudi iz te tehnike se regrutuju u savremeni balet danas, nego Marsoov, koji je više bio tako 19. vek, klasičan, više kao muzej u onome što je radio. Bio je fantastičan, ali je više bio muzejska vrednost. I odlučili smo jednoglasno, komunicirajući prethodna 3-4 mjeseca, da ovu godinu proglasimo za godinu najvećih, dakle njih dvojice, jer jesu bili najveći u 20. veku. I to se sad globalno širi. Nama je partner Međunarodni pozorišni institut pri UNESCO-u, tako da oni podržavaju tu našu akciju. Sad će biti kongres u februaru u Fudžeiri u Emiratima. Treba bi da budem tamo na kongresu. I u Emiratima treba da se desi isto jedan veliki festival pantomime. Naručili su nam kao organizaciji. To bi trebalo bude na jesen. Trebalo da bude sada paralelno s ovim kongresom, ali neće. Zbog kongresa ne budu dva velika događaja istovremeno. I to se širi, evo, javljaju nam se iz raznih zemalja, pitaju, hoće da organizuje festivale, uradili smo jedan lep logo za to, tako da to ima odjeka. Sad ćemo pisati svim predsjednicima svih država na svetu, ministrima kulture. Ove nedelje odlaze pisma UNESCO-u i u UNICEF-u i Ujedinjenim nacijama. Sve to ide pod sloganom pantomima jezik mira. Što je inače naš slogan već jedno 10-12 godina, ali evo, prilike međunarodne su takve da se to i pokaže. Nažalost, neprilike. I sada kada pomenemo, vi ste rekli, deca su nam dobra, nismo mi dobri. Tako je. Toliko nagrada imate, priznanja. Imate dosta nagrada. Imate dosta učešća u raznim filmovima našim, stranim i francuskim. Da, ne u filmovima, ne toliko. Televizija uglavnom. Bio sam i u par filmova, jeste. Je li dovoljno vam Srbija ukazala onako i poštovanje i sve što ste vi uradili i dalje činite za tu pantomimu? Iskreno mi odgovorite, nemojte biti onako skromni. Kada pogledate druge profesije, kada pogledate druge umetnike, a vi ste toliko kao zaista individua i mimo klana. Mimo klana, da. Mimo klana, da. Pa prvo hvala. Drugo, neki put mi bude krivo i kažem, pa vidiš kako bre. Evo sad recimo, 2012. sam, 12. jeste, pokrenuo bio inicijativu, pisao Skupštini grada Beograda da jedna ulica u Beogradu dobije ime Marcela Marsoa. Da se nazove po Marcelu Marsoa. 2015. sam to obnovio. I ništa se nije desilo. Evo sada, prošle godine sam pisao u oktobru opet toj komisiji za imenovanje trgova, gradova i ulica i to.
Ovoga puta sam tražio podršku na drugim mestima, dobio sam od Udruženja dramskih umetnika, hvala im, dobio sam od Republičkog zavoda za proučavanje kulturnog razvitka, hvala im. Upravo treba da imam sastanak za koji dan u Francuskom kulturnom centru, odnosno institutu i tako dalje. Dobio sam odgovor opet od njih, kaže, a koja ulica i zašto? Pa dajte da odaberemo zajedno neku uličicu negde ili ulicu. Ne mora to da bude u centru grada. Dakle, nije. Kako ja da znam koje ulice u Beogradu nemaju još uvek... Pa mislim, nije ni njihov posao. To treba neko iz urbanizma, pretpostavljam, nekog, ne znam, ko brine o ovom gradu, urbanistički, pa da kaže, ajde da vidimo gde koja ulica, pa ajde da vidimo ako smo tu skupili, kao što na Altini imate puno ulica koje nose imena naših poznatih glumaca. Pa daj da vidimo možda to tamo. Ili negde da imamo neki trgić, pa da sutra na tom trgiću pravimo festivale ulične pantomime, da napravimo neke događaje, nešto tu, znači, dakle, da taj deo grada počne da živi. Dakle, to znači možda... niste dobili odgovor? Dobio sam taj odgovor, recite nam koja ulica i zašto. A kako to onda povezujete sa mojim pitanjem i vašim početkom? Ja sam isto na to pomislila. Vama je veća bol to što niste uspeli da izgurate ulicu sa imenom kojim želite, nego što vas lično kao personu, ali to kao je lično, osobu to je koju ste uradili dosta toga za našu kulturu nisu nagradili možda adekvatno i cijenili. Ali to je na neki način to. Dakle, ja ništa nisam tražio za sebe. Ja sam tražio, između ostalog, Marcel Marceau je bio Jevrejin. On je spasao puno jevrejske dečice za vreme Drugog svjetskog rata, tako i počeo se baviti pantomimom. Snimljen je film o tome u Hollywoodu. Intervjuisao sam pre dve godine online, tad je sve online bilo, hollywoodsku zvezdu koja je igrala u tom filmu. Taj čovjek je bio i u Beogradu, snimao je nešto pre nekoliko godina. Dakle, on će se vratiti, ima ovde svojih prijatelja, srećemo se. Bio je, mislim, prošle godine u Sarajevu na festivalu. U datim okolnostima političkim naših pregovora sa Evropskom unijom, gde Francuska je veoma važna zemlja, vi dajete ime jednoj ulici u Beogradu francuskog Jevrejina. Kako da vam kažem, to je diplomatija. Imati nacionalnu penziju. Nacionalnu penziju, sumnjam da ću ja dobiti nacionalnu penziju. Ja vas pitam za vas. Ne znam, prvo imam ja da guram do penzije. Pa dobro, znam da imate. Doduši imam ja dosta radnog staža, imam 30 godina radnog staža. Imate još onda, još toliko bar. Pa da. I još malo. Da, nadam se. Nadam se da ću doživjeti. Ko zna šta će se onda promeniti? Da, ali ne sumnjam da ću dobiti. Ali ko zna, to će biti, saznaćemo za 30 godina. A šta je onda vama najveća lična satisfakcija? Pa recimo, super bi mi bilo da to ostane i da kažu, eto, Marko je predložio i mi to smo zajedno realizovali, da ulica to... I dobio nacionalnu penziju. Pa dobio nacionalnu. Da vam kažem, kakav si... Ma nije mala stvar. Nije mala stvar, zato što će mi penzija sigurno biti mala. Da. I eto, to je još jedna inicijativa koju sam pisao pre 2-3 godine. I slao, i zvao. Sad ću zovem ministra da vidim sa njim. Isto. Ja nemam to, ljudi se plaše to. Kao, ja vidim ministar, šta bre ministar? Do juče bio, šta je bio? Ništa. Ili polu ništa. I ja isto, koji svi mi? Polu ništa. Sve u redu. Sednemo, popričamo oko ljudi da napravimo nešto da svima bude dobro. Nije on tu došao zbog sebe, došao je zbog mene. Razmislite dva puta. Razmislio i više puta. Da se, pošto se slobodnim, samostalnim umetnicima se uplaćuje staž, kao da imaju, zarađuju minimalac. To je sramota, jer su to sve ljudi koji imaju visoko obrazovanje. Zar se nisu udružili umetnici pre koju godinu da se bune upravo nisu, zato što po tom pitanju? Ma jesu, malo se neki bune, neki su po strankama, pa se ne bune, dobiju direktivu, se ne bune, neki ja sam isto ovamo i onamo, ali ja, kad je umetnost, pa jeste, ali kad je umetnost u pitanju, kad su u mojoj pitanju, naš Esnaf Tom je glavna stranka, to ima se, to se borim, to što sam negde koristim priliku da se izborim za ovo. To sam htjela da kažem, nikakav problem ako samo se izbori za čitavu ekipu. Jeste, dajte nam bar da uplaćujete kao prosečnu platu, red je. Da imamo neku penziju, ne da gledamo. Želela bi da spomenemo... Izvinite, da gledate, ovo je zabavna emisija. Jeste, zabavna emisija. Sad ne se iznervirao, šalim. Nemojte. Ne, dajte pravimo neki skandal. Gde ćemo to neki... To mora. To će dižemo gledanost. Moraju ljudi da klikću, Marko. Mora nešto da se napravi. Pa nije dovoljno samo razgovarati, pričati o pantomimi. Nije. A zamislite tek o karlingu. Jeste. I još ste obe plave i niste se počupale za kosu. To da sluša i da gleda. Ali recite vi. Hoću evo kratko. Bez obzira na sve. Od 8. do 14. maja, nedelja karlinga u hali Pionir u Beogradu.
prva tri dana će biti naša državna prvenstva i moći će da proba ko bude želeo. Ali niste dobro počeli. Prvo ste trebalo je prvo ljudima objasniti šta je karling. Karling, to ja se slažem s Majom. To je olimpijski sport. To je ono zimski, ovako što idu. Tako je. To su oni dokoni ljudi što guraju kamenje po ledu i oni drugi što čiste četkama. Da. Eto. To je to. Ja sam morala... I koji je cilj? Cilj je da se ubaci tamo u neku metu koja je iscrtana na ledu, koja je udaljena 45 metara od vas, dakle nije to bez veze, za to treba i preciznosti i snage, kao i u svakom sportu, i izdržljivosti. Jedino što on tako i meni je prvi put kad sam ga gledao bio smešan, ali je to ozbiljan sport i to je sport sa najvećim rastom popularnosti od olimpijskih sportova u svetu u protekle 3-4 godine. I mi od 11. do 14. maja smo dobili da organizujemo veliki međunarodni turnir koji pripada World Curling Touru, to se tako zove, to je kao ATP u tenisu. Dakle, nisu reprezentacije, nego su timovi. I evo, već imamo 20 mesta mogućih za prijavljivanje. Imamo prijavljene iz Kanade, iz Rusije, iz Slovačke, Češke, Italije. Ostalo nam još par mesta, 4-5 mesta za taj turnir i sad tražimo ko će to da prenosi. Prenosit će se u svetu, mi ćemo obezbediti signal, tako da će eto Beograd da se pojavi na toj mapi. Bravo, svaka čast. Da vam kažem, na mapicama to svi treba da se trudimo. Svaku i upravljanju pite i u karlingu i u čemu god hoćete. Beograd, mapica, ova mapica, ona mapica, ona da ljudi čuju. Nije mala stvar, od 15. veka postoji sport, jel da? Tako je. Sve ste se... ovo su ozbiljni novinari. Novinarke, izvinite. A, vi ste rekli, plave, niste se počupali. Ima tu još nešto više. Pa ne, zato što mora, kako ćete da dignete gledanost, morate se čupate za kosu da se to danas agresivno se prodaje. Mi ćemo potpuno kontru. Mi ćemo da pričamo o ovima koji se čupaju, a nas dve ćemo da imamo frizure. Mi mnogo volimo da budemo ovoga. Onda me zovite kad god hoćete, s radošću ću uvek doći. Volim pitome ljude i pitome emisije kao što je vaša i pitome dame kao što ste. Hvala mnogo. Marko, nadam se da vam je bilo ugodno i lepo danas, da ćete nam doći ponovo, a sudeći po razgovoru bit će i prilika. Hvala vam lepo. Hvala najljepše još jednom. Ostanite uz magazin. Kao što je Sanja rekla, tek smo počeli. Ovo je bio tek prvi gost. Do 15 časova smo tu sa vama.